neopisiva. Kako te opisati kada si mi neopisiva, kako reči izgovoriti da bi mi poverovala? Ne mogu pogledom skrenuti jer tebe želim gledati, ne treptati, samo za tebe disati i živeti. Možeš li me uštinuti, drugačije neću poverovati, želiš li mi šapnuti sve što na srcu ležiti? Ulicama smo hodali, nove korake naučili, zaplesali, pričali, grlili, za ruke se držali. Da li sam dugo čekao i verovao, da li si posumnjala u nešto što sam pričao? Je li ovo dostignuće, da je ovako nemoguće vruće? Sa tobom sam na krovu sveta, na vrhu kuće. Kakve su to reči koje zvuče kao iz bajke, suza će kao iz potoka poteći, kao iz oka radosne majke. Sreća se jednom dobija, višom silom skrojena, ti kao da si nedodirljiva, a toliko realno osvojiva. To je osmeh i glas koji me razbuđuje i uspavljuje, uz dragoceni korak i stas sa kojim treba da se putuje. Možda je šašavo, možda tako uvek bolje je, samo neka traje, neka dok kuca, srce luduje.